Bog te, vid ko moje ovce, Bog te, pa ja moram, ja ovo najvolijem ovako kad se ugrupam ko stado moje, vidi ovo, čemo malčinsko da se popričam, što da ne? Sad si gotova. Sad ću stalno da ti tražim. Ti znaš da ne smiješ da hraniš terijera koji prosi? Nikada! Zato ću da sad stalno. Ja stalno, baš me briga što imaš tu njih 5 da ja dođem. Ja ću da dođem. Najebala je sad jađe. Nemoj da menjaš mesta, Dođe, dobro, I šta radite? Kako te, zapamtio sam te. Šta vi radite? Došem. Vidi ga ovaj. Znaš kako da me se otarasiš? Samo mi opet daj nešto da klopnem i ja. Idem ja. Ali opet ću se vratiti na vašu sreću. Sad ću ja da ajde. Ko hoće, samo malo, znam, to ja moram, zato što to me nekad spopadne, onda me jako spopadne i onda ja moram da... I to je brzo i ja. I onda ću vas pustiti na miru, inače ću još da ključam i ovo možda traje do... Da se zagrlimo malo, da ne bude odmah da... Hrabar, vidi moj, ja može, imaš sad. Ajmo, kruži onda, daš kako je. Samo da ja ne mogu da sedi šta je. Hrabar, moj drug, vidi ga, sad smo, će da mi ostaviš telefon posle, baš je bilo, kako gledate, znaš kako mi sad bolje, evo čovjek vas spasao, evo, ne sad, jer to me nekad uhvati, onda me jako uhvati, onda ja moram odmah, i onda, kad ode, onda ja, i sad mogu nekako normalno, šta radite, kad je, što sam se, imaš iskustva, sve znaš, sad ću da vidim. Ko ima neki kikiriki, ne? Ima, evo gospodi, bolje nego sam da njušim. Daj mi. Daj. Jel Kjereća? Kako zove? Švrća jede mentol bombone. Jede i mentol bombone. Onda ću i ja. I ja to budem da zapamtim. Gospođa, vi pratite predstavu. Nikad ne smete da hranite terijera koji prosi. Nikada. Ja sam to već rekao, ali vi ne, mora, jer ja ću sad opet da tražim. Sad je, evo, gotova i ona je gotova i ti se obišao, neću dođemo, ne. Najbali se, sad ste najbali. Sad se vi... Jedino možete da se otara, ima još jedna bombona, ima? Za posle, spremni se, da. Opet mi date nešto da jedem i ja sam da vidim. Ja idem, ali opet ću se vratiti na vašu sreću. Pa da, vi ste me odgojili da ga vatam. Ja ga vatam i onda tebi kada daj. Evo ga moj drugo. Najveći debeli do tvojega Jurija, da. Aj ti ne pa, sad da me častiš. Čim šta imaš vatru. Pa dao sam ti pacova, pa šta hoćeš? Pa ja ti dam pacova, ti meni ništa, pa ja sam radio to. Pa tako si me odgojio, pa daj, tražio drugara, tražio za gdje ti je mama, tata, daj nešto, daj cigaru, daj šta imaš? Daj, nemoj sve, daj. Ajde, mama, pomaši, daj nešto, daj, ko će da me spasi, daj, evo ja, ide spas, daj, ne mogu ja ti moram da me brani, daj. Što se svi džepe. Pacova nema ništa, si malo davala. Matka malo, Pacov je uradio svoje nešto malo. Jao, šta ću sada?
Ne, to je bilo, to je prošlo, ne, idemo ka kraju, ne, nešto, evo nešto fino, super ste prošli, sad sam se setio. Da me neko češka po stomaku. Ajde da me neko češka, ajde, samo to. Ništa neću drugo, samo to. Evo, obećavam, evo, ko će? Ko će? Ajde! Hoćeš sam da tražim? Sad ću ja sam. Baš me, pa meni te... Ajde vidim ko mi prijatelj, to volim. Ajde. Ajde, gospodin, ajde. Po leđima, vi po leđima. Ajde po leđima, samo me češkajte malo. Pa ne tako nemoj da ideš tu je neko pišo. Ja sada idem i neću se više vratiti na vašu sreću. Gledajte mene. Gledajte kako sam elegantna, gledajte mene. Vidi kako je zdepasta mala, staj mi gledajte. Crna večernja elegancija, vidi kako je. Je crno pa se ne vidi, ajde.